bila dobra. Oni se ovde zabavljaju i njima je zabavno i lepo, a ja ne bih nikako rekla da je to ljubav. Pa dobro, vidjet ćemo šta će vreme da pokaže, ja verujem u ljubav. Ovo što se vidi na televiziji ne možete da kažete da nije ljubav. Ja se ne slušam sa tim. Ne znam, ja sam čak nazvala i ljubav vaše čerke, iako je na kraju ispomljena. Lina, Luna, kako mi znamo, Luna u životu... Ne želim da ne verujem u ljubav, prosto ne želim. Da. Umreću verujući. Luna u životu ne bi poljubila muškarca da ga ne voli i da ga ne osjeti. Uopšte mu postoje emocije. Devojkom koja uopšte nema veze sa realitijem. Ja bih tako da sam na njegovom mestu. Ali niste. Zoba, ajde. Nismo ništa rekli dobro za slovo, mislim, ono... Pa ja sam se malo pre čula sa gospođom Draginjom, žao mi je što nije večeras ovde, to je jedna predivna žena koja je jako kasno odlučila da rodi svog sina jedinca i žao mi je što ona sad nema pravo, nije igrom slučaja, nije mogla da dođe bolesna da kaže nešto, pa ću ja u njeno ime, Nemojte ljudi da sudite tuđe deci, neka svako gleda svoje dete. Neka mi je živ i zdrav i neka peva onako kako peva. Bio i ne bio sa mojom Lunom, želim mu svu sreću ovoga sveta jer ne mislim da je pokvaren, ne mislim da trunke jedne zla u njemu ima, osim što zadesilo ga je to što ga je zadesilo. Tu gde jeste... Želit ćemo ga. Tu gde jeste, život piše romane i dementovao nas je svaki put kada bismo pomislili, tako da neka svako gleda svoje. Idemo na uključenje.